Ljubomir Nenadović, Pisma iz Nemačke, prvi deo, u Homburgu, 1870. godine. Glava prva. Ako želite čuti za moje zdravlje, ja sam, hvala Bogu, bolestan. Danas je 4. dan kako me boli desna noga u članku. Tako me boli da ne mogu da hodim, stoga moram neprestano u sobi sedeti, a to nije lako za one koji se nisu tome navikli ili koji su se od toga odvikli. Dugo mi je vreme. Ne smem da čitam zbog očiju, ne smem da govorim zbog prsiju, ne smem da ćutim zbog hipokondrije. Sad ne mogu da hodim zbog noge, a hodanje i putovanje beše jedina moja lekarija koja mi je dobro činila. To beše još jedino moje zadovoljstvo i jedini moj posao. Pitao sam Lane u Beču doktora Opolcera. Smejem li što god pisati? Možete, veli, samo o lakim stvarima. On je valjda mislio da ja obično pišem o teškom vodeničkom kamenju. Lako je misliti i o lakim stvarima, treba čovek da je lakomislen, a ja sam teškomislen. No kažite mi jedinu stvarčicu o kojoj nije teško pisati. Mala trunka koju svaki vetrić pokreće može dugo da zanima naše misli, to je jedan komadić ovoga golemog sveta. Iz takvih delića sastavljena je naša zemlja i sve što je na njoj. Bez takvih malih delića sunce bi se ugasilo. Svaka ta trunka ima dugačku svoju istoriju. Njene promene i događaje niko ne može znati ni opisati. Prema istoriji jedne takve trunke, istorija rimskoga naroda nije ništa. Svaka kaplja vode iznosi čudesa pred oči koje se u nju ozbiljski zagledaju. Ona je prostrana obitelj bezbrojnih životinja koje se neprestano rađaju i umiru. Njihov rod za ovaj svet mnogo je važniji od ljudskoga roda. Da njih nestane u vodi, sve bilje i sve što živi razbolelo bi se i što ne bi uginulo dobilo bi drugčiji oblik. A čovek da iščezne sa ove zemlje ne bi se ni na čemu poznalo. Nijedna biljka, nijedna životinja ne bi osetila kakvu promenu. Ništa na svetu ne bi uzdanulo za takvim gubitkom. Kad god popijete čašu vode, progutali ste životinja više nego što ima ljudi u celoj Evropi. Svaka kaplja vode, to je jedan svet pun životinja. Šta je izvan te kaplje, oni ništa ne znaju. Kao što ljudi ništa ne znaju šta je izvan ove naše planete i šta biva na onim zvezdama što ih vidimo. Tamo su druga sunca, druge zemlje, drugi svetovi. Naša zemlja je samo jedna kapljica toga beskrajnog mora. Naša zemlja, sunce i sve njegove planete, to su zrna peska otkrunjena od drugoga nepoznatog sveta. To su varnice od one udaljene ognjevite magle. Verujte, to kažu učeni ljudi, a sve što su oni do sada kazali, to se posle nekog vremena videlo da je drugčije. Ja sam dobro razumeo lekara. On mi dopušta o svačem pisati ili ni o čemu ne misliti. Mudrovanje i razmišljanje škodi čoveku, jer gde je mnogo mudrosti, mnogo je i briga, i ko umnožava znanje, umnožava muku, veli Solomon. Svi narodi što su za njega čuli nazivaju ga premudri. Te reči jasno svedoče njegovu starinsku mudrost. Za takve i za još gde koje mudre reči njegove, danas bi ga poslali u ludu kuću. Dugo mi je vreme, i to u Homburgu, u ovom lepom mestu što je od samih zabava stvoreno. To je najlepše rajnsko kupatilo, u kome se skupljaju gosti sa sviju strana sveta. On je, istina, 3 puta bliže Majni nego Rajni, ali ipak to ništa ne smeta strancima da ga zovu rajnskim kupatilom. Rajna ima lepšu vodu, lepše obale i lepše vino. Voda je plava, obale su zelene, a vino je crveno. To je duga spuštena na zemlju koja skopčava Bodensko jezero sa Severnim morem. Kupatilo Homburg upravo nije kupatilo. Njegovih 5 hladnih izvora samo su za piće.
To su sve jake mineralne vode za nejake mineralne nerve. U njima ima tako mnogo gvožđa da onaj što ih mnogo pije brzo primeti da se po njemu počne rđa hvatati. Srce mu se pretvori u čelik, a nervi mu tako jačaju da može u Evropi zadovoljno živeti. Svaki ih rado pije, vrlo su prijatne za piće. Što god više platite lekaru, sve vam više ove vode pomažu. On to pozna na vama i kaže vam svaki 3. dan. Ako vas zaboli glava, ako vam počne dolaziti nesvest, ako izgubite apetit, ako dobijete groznicu, lekar vam kaže, to je sreća, to je znak da ova voda ima jakog uticaja na vas. Za tih nekoliko reči dajte mu nekoliko forinata i onda zaista osjećat ćete se lakši. I ja ove vode od dužeg vremena svako jutro uredno pijem. One su vrlo lekovite i prošle i ove godine mnogo su dejstvovale na moje zdravlje. Lane sam dobio jak kašalj i groznicu, a ove me godine zabolela noga. Gostiju ima vrlo mnogo. Još nije pravo proleće ni počelo, a već svaki dan stotinama dolaze i preko cele zime ima ih dosta. Samo zimi mesto vode pijemo pivo i naslađavamo se gledanjem kako sneg pada. Gostiju svagda ima ne samo iz Evrope, nego ih ima iz Indije i Kalifornije. Najviše dolaze Francuzi, Rusi, Englezi. Oni su gotovo svi zdravi, ali su svi bogati i besposleni, a besposlenost nije mala bolest. Na nju se nastavlja druga, veća bolest, a to je dugo vreme. No ovo je mesto lekovito i protiv te vrlo često opasne bolesti. Imate pozorište na francuskom jeziku, imate planinu za lov, konje za jahanje, rulet za igranje na novce, imate biblioteku s knjigama i novinama iz sviju zemalja, imate svuda lepe gostionice, crkve, parkove, mala jezera, muzike, šetališta, balove, ali za sve to treba imati bar 2 zdrave noge. Poodavno govoriše mi jedan prijatelj u Beogradu. Ako ti bude dugo vreme, a ti piši ma šta. Kome može biti dugo vreme, mislio sam. Leti na Rajni, na Alpima, na jezerima, a zimi u bibliotekama, galerijama, pozorištima, muzejima. Nije mi padalo na pamet da može jedna noga početi boleti. Sad se sećam toga saveta. Na prvi pogled rekao bi čovek da su to sasvim obične reči, koje se čuju između prijatelja i poznanika kad se rastaju. No sada za mene ta reč, ma šta, ima neko osobito značenje. Razmišljam, bi li se odista moglo pisati ma šta? Zašto ne? Čovek koji je toliko godina čitao ma šta, zašto ne bi mogao nekoliko dana ili nekoliko nedelja pisati ma šta? I tako, uzeo sam pero i pišem. Taj posao nije mi nepoznat. U svoje mlađe doba pisao sam toliko da su mnogi mislili da sam zaista spisatelj. Kad sam i ja mislio to isto. Jugoslovenski i novogrčki pisci prestaju pisati u onim godinama svoga života u kojima ljudi drugih naroda počinju pisati. Tako sam i ja učinio. Pomišljao sam, šta bih mogao ja novo izmisliti i napisati sada kad ljudski rod po 50.000 novih knjiga svake godine napiše i pečata. Sve što je do danas trebalo pisati već je napisano, a sve što je suđeno da se napiše bit će i bez mene za nekoliko stotina godina napisano. Tako sam i ove godine mislio i hodao sam besposlen po ovom lepom svetu. Jer ako sam baš hteo što god da radim, onda sam sa Englezima sedeo pored reke i bacali smo kamenje u vodu. Pokatkad smo i ribe pecali, ali to je već težak posao. Treba neprestano paziti i na oprezu biti, a to oslabljava nerve, zatupljuje razum koji nam ne treba i prekraćuje nam ovaj kratki život u kome osjećamo dugo vreme. Potpuni mir i tišina krepe čoveka i države. Verujte, to kažu učeni ljudi, a sve što su oni do sada kazali, to se posle nekog vremena videlo da je drugčije.
Nigde do sada nisam poznavao neizmjernu dužinu dugog vremena. Čekati dok se počne predstava kad ste u pozorištu, čekati dok dođe parobrod kad ste pri putu, čekati dok se donese supa kad ste seli da ručate, to nije dugo vreme. Osjećate ga da prolazi, nije prazno, ispunjeno je čekanjem, a tome čekanju vidite nedaleki svršetak. Ali sedeti u sobi i čekati dok ozdrave kosti u jednoj nozi, čemu nema određenog roka, to je nesnosno i pravo dugo vreme. I danas je 4. dan kako osjećam svu njegovu težinu. Prvoga dana učio sam engleski, ali sam se okanio toga posla. Nalazim da nije vredno pod starost učiti ono što sva deca u Londonu znaju. Učiti engleski, da se s Englezima razgovara. To je sasvim izlišno, jer oni vrlo malo govore, a sve njihove lepše knjige čitao sam odavno na nemačkom jeziku. Što Nemci sa engleskog jezika prevedu, isto je tako lepo kao i original. Ali francuske pesnike ne možete poznati u nemačkom prevodu. Nemačke hladne reči nisu skrojene za francuska topla osjećanja, a francuski laki mozak nije skrojen za teške nemačke misli. Gerard Nerval preveo Goetheovoga Fausta na francuski jezik, pa zatim naskoro poludeo i obesio se. Dokazano je da mu je ta nemačka mudrost pomerila pamet. Od to doba Francuzi retko što prevode sa nemačkog jezika. Svaki zemaljski kraj ima drugčije glasove za govor. Najviše je klima tome uzrok. Šta više, i svaka životinja prema različitoj klimi različito se svojim jezikom javlja. Primetio sam da psi u Grčkoj sitnije laju nego u Pruskoj, kao i to da petlovi kad pevaju imaju drugčiji akcent na obalama Baltijskog mora nego oni što su u Maloj Aziji na obalama toploga Sredozemnog mora. Filologija i etimologija ptica i drugih životinja veliko je polje nauke na kome umni ljudi još nisu ništa radili. Posle 1000 godina biće 300 štampanih gramatika koje će govoriti o jeziku vrabaca i čvorkova. Do to doba izmislit će sprave što će glasove moći fotografisati i tada će ljudi Slavujeve pesme u džepu nositi i kad god hoće čitati. Ljudi su se posle ptica pojavili na ovoj zemlji i prve glasove čuli su i primili od ptica. Učeni Nemac Max Miller piše da su Kinezi od vrabaca naučili govoriti, no umni Francuz Edgar Quinet veli da su Kinezima prvi učitelji u govoru bile vodene ptice. To važno pitanje tek će daleka budućnost moći rešiti, kao i ono da li su oni narodi što gde koje reči kroz nos izgovaraju naučili to od konja koji obično kroz nos ržu. A da je Sovuljega na nekoliko hiljada godina pre Aristotela bila učitelj starim jelinima, o tome već nema sumnje. Poznato je i to da su svi narodi od kukavice naučili kukati. Drugoga dana moje nogobolje doneli su mi iz biblioteke punu kotaricu knjiga. Do podne bio sam gotov s njima. U današnje vreme ne mora čovek čitati zabavne knjige, dovoljno je samo da slike u njima pregleda. I onda zna njihovu sadržinu. Čitati naučne knjige, ni to ne vredi. Tu niti nađete prave zabave, ni prave nauke. U svima takvim knjigama vidite neku nestalnost i sumnjivo lutanje uma ljudskoga. 3000 godina su prošle neprestano, jedna godina drugu godinu popravlja i obara. Kako su nam smešne one naučne knjige što su pre 300 godina pisane, tako će posle 300 godina biti smešne ove knjige što se sada pišu. Metnuće ih u biblioteku pored bukvara. Velika će uvreda biti kad se kome reče ti kao da si rođen u 19. veku. Goetheo Faust počeo je bledeti. Hegel je sasvim izbledeo. Besmrtni Humboldt počeo je još za života umirati. To su jučerašnji najslavniji nemački pisci, a danas đaci iz gimnazije nalaze pogreške u njihovim mislima. Kad nećemo čitati one mnoge savršenije knjige, što će posle nekoliko vekova biti napisane, šta vredi i sadašnje čitati. Ako ljudi i dalje budu napredovali, oni će zacelo posle 300 godina sve knjige do sada napisane
kao spomen glupovanja i robovanja, spaliti ili zabraniti. 3. sam dan najprijatnije proveo. Sedao sam vazdan na prostoru i brojao sam koliko kola ulicom prođe. Pamtio sam i upamtio koliko je svega bilo kola, koliko belih, a koliko crnih konja. Kad se smrklo, znao sam sva 3 broja napamet. To nije bio lak posao, no ja sam ga savladao i izvršio. Uveče sam bio vrlo zadovoljan. Nisam osetio kako mi je dan prošao. I za vreme ručka nisu mi ni jedna kola promakla, a da ih nisam video i upamtio. Ručao sam kod prozora. Za takvu tešku i oštromnu zabavu dosta je jedan dan. Danas mi je tako dugo vreme da moram pisati. Hteo sam da pišem kakav roman, već sam bio počeo kako se bistra rajna kroz lepe doline Krivuda, a bledi mesec sa nasavskih bregova hita do osije jedan mali čunić koji se tiho pored obale krade i nosi sreću i zadovoljstvo 2 zaljubljene duše. Tu je zastalo moje pero. Pomislio sam na celoj ovoj zemlji štampa se 30.000 različitih novina. Svake novine donesu u godini dana bar jedan novi roman. Za 100 godina to je ravno 3 miliona romana. U to more mudrosti ili gluposti, zašto bih i ja jednu kaplju bacio? Uostalom, što se god lepo napiše, odmah se prevede. Danas, ako se kakva krupna misao iskaže na jednom jeziku, ona pređe na sve jezike, u sve narode. Ne pita se gde joj je kolevka, ona je svuda kod svoje kuće, njen je stan svaka glava koja ima još toliko praznine da je može u sebe primiti i smestiti. Od kako su se namnožile štamparije i pošte, sve učene glave na ovom celom svetu imaju samo jedan mozak. Svaka nauka i svi događaji čitave zemlje postaše kao jedan zanimljiv roman, čije produženje jedva čekate da sutra čitate. Pocepao sam što sam bio napisao i pošao sam na prozor da opet brojim kola i konje. Ali posle dugog razmišljanja našao sam da je lepša i lakša zabava pisati ma šta. Najlakše je pisati kad čovek ne misli šta piše. To se najradije i čita jer većina ne misli šta čita. Ima mnogo vremena kako nisam ništa pisao. Odučile se misli da idu za perom, odučilo se pero da ide za mislima. Horacije kaže da čun dobije pukotine isto biva i sa ljudskim razumom i pisanjem. No šta mu drago, treba pustiti pero neka ide po hartiji, vrsta za vrstom dolazit će same. Pisanje je kao predivo. Ono izlazi iz mozga kao konac iz povesma. Ne moraju sva povesma biti svilena, ima ih i od kopriva. Reči su cigle, a stil je arhitektura. Ne mora svaka zgrada imati simetriju, ne mora svako pisanje imati sistem. Pisati to je toliko koliko sa samim sobom razgovarati se. Kad pišete, vi ništa drugo ne činite nego fotografišete svoje misli. Ne moraju sve fotografije biti lepe. Pisanje je prilična zabava. Ona će mi rasterati ovu samoću, prekratit će mi dugo vreme, a može biti da je i za nogu lekovito. Ko zna u čemu priroda krije lekove? Mnogo hiljada različitih drveta obrstili su divljaci, dok su pronašli da je kinin lek od groznice. 1000 godina trebale su im dok su došli do tog iskustva. Može biti da su najpre videli da kako bolešno živinče gricka tu gorku koricu, pa su posle počeli i oni, tako su se spasavali od groznice. Mnoge lekove pronašla je ljudska glupost, kao na primjer jednom bolesniku koji nije znao šta je recept i apoteka, napiše doktor na jednoj artiji lek, preda mu artiju i rekne: ovo ćeš popiti u čaši vode. Kad lekar ode, onda bolesnik tu artiju na kojoj je lek bio napisan metne u čašu vode i kad se artija malo razmekšala, on je popio s vodom i savršeno ozdravi. No ima slučajeva gde ni glupost ne pomaže. Jednom bolesniku prepiše doktor nekakav prašak za lek i kaže mu da od tog praška 2 puta na dan uzima po 1 dram ili toliko koliko je 1 dukat težak. Kad donesu taj prašak iz apoteke, bolesnik
Nemajući drama, zaište u svoje žene jedan dukat da prema njemu izmeri koliko će praška uzeti. Žena mu odgovori: Nemam dukata, no evo 12 dinara, to je ravno koliko jedan dukat. Tako bolesnik metne dinare na jednu stranu terazija, a prašak na drugu, potom pojede taj prašak i crkne. Te misliti da su to priče o Slovenima. I kod Nemaca ima prekrasne gluposti. Njihova je mudrost mudrija, a glupost gluplja nego kod drugih naroda. Na 50 miliona Nemaca dolazi jedan mudri Kant, na 4000 njih jedan ludak, a na svaku desetinu jedan glupak. Njihove gluposti iz staroga doba nije nužno spominjati. To je davno bilo. Ali lane u Bavarskoj skupštini govoreno je o tome kako bavarski sveštenici, kad im se plati, isteraju bes iz stoke. U isto vreme bila je parnica u Straubingenu zbog toga što je jedan seljak sa njive svoga suseta primamio sav plod na svoju njivu. Tužilac, koji dugo vremena bio i zastupnik svoje opštine, dokazivao je da to može biti i da je o tome i od svog sveštenika slušao. Govore da su ljudi gluplji po onim zemljama gde se pivo pije, a oštriji gde ima vina. Po svoj prilici istina je da od piva telo bolje napreduje nego duša. Bavarski majori tako su debeli da bi rekli da svaki pod uniformom nosi jedno bure piva. Oni s takvim trbuhom u staro vreme ne bi mogli u Šparti živeti. Špartanski zakoni zapovedali su da se štapom kazne svi oni što odebljaju. Profesor Šak iz Greifsalda jedino prekomerno svojoj debljini ima zahvaliti što se i danas njegovo ime spominje. On beše vrlo debel. Petar Veliki, kad ga vide, začudi se i poviče: Ja želim da vidim kolika je slanina u ovog čoveka. Rasporite ga. Profesor Šak prepadne se od tih carevih reči i na tom mestu umre od kaplje. Sada se on spominje zbog toga slučaja, a ne zbog svoje učenosti. Petar Veliki bio je svačemu i veliki čudnjak i samovoljnik. U Wittenbergu gledao sam jednu razbijenu Luterovu čašu. Petru Velikom, kad je tu dolazio, pokazali su gde je živeo Luter i izneli su neke njegove stvari i posuđe. Petar, kad uzme Luterovu čašu, zaište je da mu je dadu da ponese sa sobom kao spomen. Kad mu odgovore da ne može nikako biti i da se to čuva kao neka svetinja, on potegne čašu i razbije. Sad komade od te čaše pokazuju putnicima kao dve znamenitosti. Prvo, što je iz te čaše Luter pio vodu i vino, a drugo, što je Petar Veliki razbio tu čašu.